U pripremi za skijanje glavnu pažnju treba da usmerimo na ojačavanje kora, to jest stomaka, donjeg dela leđa, noge i na unapređenje kardiorespiratorne kondicije. Najefikasniji su intervalni treninzi, tipa da 20 sekundi ili 30 sekundi radimo vežbu i ispraćenu sa 10 sekundi pauze. Ovu vežbu treba da radimo maksimalni broj ponavljanja. Sledeće vežbe, između ostalog, ojačat će vaš balans, eksplozivnu snagu i koordinaciju. Vežbe koje ćemo pokazati kombinujte na najrazličitije moguće načine, bar mesec dana pred skijanje, i smanjit ćete mogućnost povređivanja, a više ćete i duže uživati na skijama. Zgrčka je vežba koja najviše uključuje prave trbušnjake, dok je Russian Twist vežba koja uključuje kose trbušnjake. Mrtvo dizanje je sjajna vežba koja uključuje donja leđa i ceo zadnji kinetički lanac i trebalo bi da se radi pod nadzorom. Vežbu popularno nazvanu Toast to Bar, osim što koristimo za unapređenje samog kora, koristimo i za unapređenje koordinacije celog tela. Vežba Wall Ball pospešuje balans, kardiorespiratornu kondiciju i preciznost. Kod vežbi sa girijom treba obratiti pažnju na neutralno držanje kičmenog stuba, što će vam dodatno pomoći u samom skijanju. Preskakanje vijače je jedna od najzastupljenijih aerobnih vežbi koje se mogu raditi bilo gde i bilo kada. Burpee, čuvena i visoko intenzivna vežba gde treba obratiti pažnju da se pri doskoku staje na puna stopala. Kada radite iskorake, vodite računa da vam linija kolena ne prelazi liniju prstiju. Naskoke možete raditi ukoliko ste fizički spremniji i nemate problema sa kolenima.